Opa, zdravo svima, Brandon ovde. Evo, uključio sam se, ne bi li snimio video o Maji i Dalili, odnosno o tome šta sam doneo odluku i kakvu sam odluku doneo vezano za Maju Marinković, pošto je ona meni pretila tužbom. Verujte mi, od te tužbe ništa nema iz razloga što Maja živi u iznajmljenom stanu na Dorćolu od 30, možda 25 kvadrata zapravo, i bahati se i preti tužbom. Pa ovako, draga Maja, ja sam tebe tužio, ti jako dobro znaš zašto sam te tužio i takođe u ovom videu najavljujem kontratužbu za Dalilu iz razloga što vidim da me spominje u realitiju. Toliko o tome da jednostavno nazovimo penzionisani reality igrač šta im radi generalno sa životom i sa mozgovima kada su van realitija. Zapravo to je moj hobi, da se igra sa reality igračima posle realitija. Pa ovako, Dalila će se iznenaditi, ali ona će dobiti kontratužbu od mene iz razloga što letos kada ona mene zvala i raspitivala se za cara, znači bukvalno želela je da napravimo jedan indirektni susret što se tiče nje i cara, znači to je bio motiv celog njenog poziva i jednostavno nije uspelo jer ko će da se bavi sa Dalilom Mujić, mislim, realno gledano, i da njoj organizuje njeno upoznavanje sa njenom već tada ljubavlju Filipom Carem. Ja sam nju, to jest ne nju, svakog, jednostavno svi koji imate malo bolje telefone znate za opciju apsolutnog snimanja svega, poziva, poruka, znači kod mene na telefonu se snima sve iz razloga što sam ja generalno control freak u životu, znači sve oko mog stana, moje zgrade, znači sve se snima se moj telefon, jedino ne snimam sebe privatno u smislu normalnog funkcionisanja, evo mislim snimam sebe ispred kamere i sve to. Tako da, iznenadit će se ako se budemo sreli na sudu, imam kompletni video zapis, možda ću ga i pustiti ovde, ali u stvari neću ga pustiti jer puštanje video zapisa u ovom obliku ovde bi bilo krivično delo. Znači to nije dozvoljeno, znači ja to neću uraditi, ali čuvat ću na sudu tačne video pozive gde Dalila mene poziva i raspituje se za cara, gde je on, da li je u etno selu, kako je čula sa Majom, u kakvoj su oni vezi, da li je stvarno bio skandal da su se oni umalo potukli kod mene, pardon, i to je slično. Biće vrlo iznenađena jer u tim video zapisima se vidi njeno očajno pokušavanje da sazna bilo šta o njemu i sve vezano za njega i vidi se njena namera indirektna da stupi u kontakt sa njim i da ja tu budem kao neki posrednik, da se oni sretnu kod mene ili da ja organizujem neki susret. Predlagala je McDonald's na Novom Beogradu, govorila je o bašti tačnije i tome slično, znači ona imala simpatije još tada prema njemu. Ja sam snimio vlog o tome jer po meni gledano Dalila se ponaša monstruozno prema tom Dejanu, on kakav god daje, mislim da nije zaslužio od nje da joj da mu pravi onakve scene, da se ljubi, mazi i sve ostalo sa carem ispred njega, iako je on u više navrata zamolio da to ne radi i tome slično. Smatram da Dalilu definitivno ne treba štedeti, ali vidite to bahaćenje kao ulazi u zadrugu Maja Marinković, to jest večeras, pod specijalnim uslovima, čućete i sad ko je. Ovako, svi ste bili upoznati vezano za Majine veštačke korekcije, da ne kažem veštačke inteligencije, te reči mi se motaju po glavi konstantno, s obzirom u kakvom vremenu živimo. Maja je uradila silikonsko dupe, uradila je silikonski gluteuse i to je uradila nekim jeftinim
preparatom, zapravo to su veliki špricevi puni silikona i to se tako stavlja u gluteuse, to se zove Brazilian Butt, daleko je to od Brazilian Butta i Brazila i zapravo to je sve kineska priča ovde na našim prostorima, bolje da ne pričamo o tome kakvi su doktori, šta rade, koliko znaju i šta ne znaju doktori estetike, ovde su katastrofa i koriste primjerki kao što je Maja Marinković, da od njih prave nešto, prave neku novu vrstu ljudi koja se vidi eto na TV-u i slično tome. S obzirom da je Maja uradila silikonsko dupe, njen zahtev od produkcije je taj da ona nesmetano i nekažnjeno sedi na garnituri, ne bi li se ti silikoni, ne bi li se izdeformisali, što znači ona je u strahu da se njeno silikonsko dupe ne izdeformiše ako sedi na onoj klupi prekrivenoj ne stiroporom nego skajem. Znači, to je jedan od Majinih zahteva. Drugi Majin zahtev od produkcije, to jest za produkciju, je taj da ona utorkom ima frizera, zato što ona ima kosu iz Indonezije od maloletne Indonežanke. Zamislite vi to. Saznajem apsolutno od direktnog izvora Maje i to je specijalna nadogradnja koja kao košta 4000 eura i ona tu nadogradnju mora da održava specijalnim nekim hemikalijama i u slučaju da ona nema tog frizera, da joj produkcija ne obezbedi frizera, njena kosa će otpasti zato što se ta specijalna nadogradnja iz Indonezije lepi nekim lepkom koji je napravljen na nekom životinskom izmetu i neke najnovije hemije da to drži kao da ne oštećuje njenu dlaku. Ta indonežanska kosa je prva, a to je zapravo laž. Ja mislim da je to neka kosa iz Indije i da je to od neke tamo Indijke kosa, razumete? Jer koliko se ja doznajem, bio sam u kontaktu sa tim frizerima i najboljim frizerima tu, dok sam se bavio sa brendom i dok sam kreirao brendu i spremao za reality, najbolja kosa je iz Rusije zapravo. Ruskinje imaju tu najlepšu kosu i one izvoze tu kosu za Evropu i za ceo svet, što znači ruska kosa je najbolja, nikako indonežanska, indijska kosa kao što Marinkovićeva ima trenutno na glavi, tako da to je njen drugi uslov za njen ulazak uopšte u reality, znači mnogo je zahtevna ove godine jer ona sebe smatra velikom zvezdom, a zapravo kakve su one zvezde kad nemaju ni stalnu adresu prebivanja, zapravo one su dobro za gledanost zato što svojim blamovima i svojim skandaloznim životima jednostavno privlače pažnju, privlače gledanost i svojim šizofrenijama, ali zapravo to su sve ljudi sa kompleksima niže vrednosti i sa margine društva, znači svi, Maja Marinković, Dalila, to su sve marginalizovane devojke. Da ne pričam i o ostalim devojkama, doći će i one na red kod mene, ove što traže 1000 evra za reklamu na Instagramu i slično tome, a gde plaćaju porez? Ne plaćaju nigde porez, a zarađuju i hvale se tu nekim kolima i tako dalje i tako dalje. Sve su to devojke koje imaju vrlo kamenjarsku prošlost, vrlo su bile promiskuitetne u realitijima, što sve ste mogli da vidite. Vrhunac njihovog uzdizanja u smislu kao da sebe izdignu na neki viši nivo, da sebe predstave malo uočljivije i ulepšane u javnosti je to da se opozivaju na sud i kao wow, tužba, kao to ti je vrhunac nemoći u realitiju, evo ja priznajem, to ti je kad ti je baš neprijatno, kad zaista ne možeš da veruješ šta polu svet priča i onda kažeš tužit ću te. Iskreno, nisam tužakao ljude dok sam bio sa njima u realitiju, izuzev pojedinaca koje sam stvarno tužio,
ali eto, odlučio sam da Marinkovićevu tužim, ona jako dobro zna šta je uradila i koje prekršaje napravila, vidjet ćemo se na sudu, tako da slobodno neka traži u ugovoru da stoji da izvedu na sud, pošto platit će kaznu, jer ja kad tužim, ja znam zašto tužim, tako da nađi dobrog advokata. Ja imam 2 advokata, angažovao sam i 3. Zato što, mislim, neće svi advokati da se bave reality igračima i neće svi advokati da se bave reality pričama, jer sud je ozbiljna institucija, da kažem, kako se kaže, i oni to doživljavaju sa velikom rezervom. Imao sam prilike i po sebi da zaključim, kada sam se pojavljivao u nekoliko navrata na sudu, da su sudije imale onako dozu rezerve prema meni, ali već po mom načinu izlaganja i već po mom načinu govora, stavom, gestikulacijom, mimikom su to menjale vidno, i tako da sud doživljava reality igrače vrlo neozbiljno i svim silama se trude da od suda ne prave reality. Eto. Maja tražila od produkcije da bude isplaćena unapred, što znači plaši se kazni jer je izašla ove godine bez novca. Takođe je tražila da spava, takođe je tražila da joj se donose neki obrosci i ulošci, a pored toga tražila je jednomesečno izlaženje kod ginekologa. Verovatno je odlučila da povede računa i o tim stvarima u životu. Ne znam da li ste primetili, ali ja sam trenutno vrlo fit, jer zdravo se hranim i pijem određene smutije, neću reklamirati jer naravno nije plaćena reklama. Ali poenta cele priče je da se hranim organski i da živim relativno zdravo, koliko je to moguće u ovom vremenu u kome živimo. Što znači da sumiram, tužio sam Maju Marinković, ulazi večeras u zadrugu, to su neki od njenih prohteva, ona me nije pretila sudom, ja sam nju tužio, osoba koja nema adresu stalnog prebivanja, tamo negde, ne znam nija gde, a u stvari živi u 25 kvadrata na Dorćolu, u iznajmljenom stanu na dan, i takođe ide kontra tužba Dalili sa sve dokazima njenog obraćanja, iz razloga što ona meni tu vrši neku silu, predstavlja sa TV-a, znači ona kao mene tužiće, a u stvari Brandon se igra sa svima njima van realitija, pošto meni je lično dosadilo da se sa njima bavim u realitiju, jer poprilično su nedokočevi u smislu tvrde neke tikve, razumete, šta ja da radim sa njima tamo, totalno su mi neinteresanti, ja u realitiju sam uglavnom bio na stand-by i kulirao ljude, ali sam ih zato po izlasku iz realitija sve ubacio u svoju neku centrifugu. I to bi bilo to. Osvrnuo sam se na Dalilu iz razloga što ja njoj nisam oprostio neke reči koje je ona meni izgovorila u tam onom podrumu, u smislu rekla mi je da će mi gasiti cigarete u čelo na spavanju, tako da to su znači najmorbidnije reči koje sam ja ikada u realitiju čuo, tako da meni je tamo bilo poprilično gnusno da živim sa idejom i osobom u kući koja ima takvu koncentraciju zla u sebi, tako da bez imalo kajanja sve ću izneti u vidu kontratužbe protiv Dalile Mujić, zato što devojka laže, predstavljala se kao Dalila Moreno, predstavljala se kao elitna Paris Hilton i sve je radila, hrlila je za slavom, novcem, popularnošću i tome slično, pa u smislu zašto, mislim ja ne planiram se bavim reality ljudima na svom vlogu, to jest na svom kanalu i u svojim vlogovima,
ali neću im dozvoliti da mi tu demonstriraju neku silu, preko TV-a tužit ću Brandona, pa nema problema, ja se stvarno tužbi ne plašim, zato što zaista to sam prevazišao još pre jedno 5-6 godina kad sam se ozbiljno time bavio, tako da tužbe meni ne predstavljaju nikakav problem, ali vama da, zato što sve što zaradite brzo potrošite jer nemate ni adresu stalnog prebivanja, a silite se tu nekim tužbama iz realitija, u realitiju i tome slično. Eto, Marinkovićeva ulazi u zadrugu i očekuje se od nje mnogo skandala. Ono što je prikrila, a to je da osvetit će se Janjušu, neće odmah, to je neka taktika, neće mu se odmah svetiti, već sačekat će neko vreme da prođe i ona će ga, kako ona kaže, navući na sebe, u smislu da se on opusti i onda će mu napraviti diskvalifikaciju, to je pakleni plan Marinkovićeve. A što se tiče Dalile, pa bit će tu još mnogo šizofrenih cepanja, bit će tu još mnogo bacakanja, padanja u nesvest, sve, bit će tu još uvek pokazivanje nje na žurkama, kako je ona cool, slobodna, igranje, alkohol, ludilo, a vidim i Dejan, on se tu nešto bacaka, kad su žurke, glumi veselja, ovamo ne može da podnese, zapravo ona je bila muška u toj celoj njihovoj vezi i on u njoj video taj kompletni oslonac, kompletnu osobu uz koju on može da ide kroz život, pošto on očigledno je takav mentalni sklop da nije siguran sam u sebe, nije siguran da korača sam, već je našao jednu takvu Dalilu, razumete, i kao odlučio da ide kroz njom kroz život i sad on ima tu totalna ta cepanja i to, jednostavno dečko treba da odraste i da malo ojača, zar ne? Mislim, muškarac je treba da ojača, nema potrebe toliko da se bacaka i muljaka, i moj stav je po tom pitanju kako on može da voli neku osobu koja mu radi sve to što njemu Dalila radi, i to svaka inteligentna osoba treba da zna. Kako možeš voleti nekoga, taj neko ne voli, to je isto kao i odazivati se, a ne biti pozvan. Znači, što govori o tome da su to njegove navike, da je to njegova navika i da je to njegova sigurnost bila i da je to bio njegov način života, da on odlučio da živi sa njom, ne bi li ona njemu bila kao desna ruka, što opet kažem, ona je bila muška u njihovoj vezi. I to je to, mislim, generalno ljudi u zadruzi su poprilično velika smejurija, oni zato i služe tamo, nisu oni došli da predstavljaju neku kulturu, nisu došli da pokazuju svoje diplome, sertifikate, radna iskustva, nisu došli da pokazuju svoje razglednice, slike sa putovanja i da šire svest naciji, nego su došli da se nacija njima smeje i oni to jako dobro rade. Samo taj moment Hollywooda koji oni vole da koriste u smislu zvezde, luksuz, ludilo, nemaju to. Zapravo, to je ono što oni žele i čega su željni, i na tom putu do toga oni gaze sve pred sobom, pa što ja njih ne bi gazio na meni svojstven način i što bi ja štedeo apsolutno bilo koga iz realitija sa kim sam bio, i to su ljudi koji gledaju samo pare i svoj interes. Doći će na red još mnogi drugi. Za sad, bavim se, ovim ljudima kojima se bavim, a verujte mi, imam još mnogo šta da ispričam i pokažem za određene pojedinke. Ujedno, hvala vam svima što pratite Brandon Vlog Srbija. Nisam snimao, imao sam dosta obaveza, ali eto, tu sam sada i družimo se na ovom kanalu i očekujte mnogo drugačiji kontent koji sledi zapravo, koji će se desiti, i meni je zadovoljstvo da budem vaš vodič kroz neki moj produkcijski rad koji sam ja osmislio u svojoj glavi. Hvala vam svima, hejteri, fanovi, fanovi, obožavatelji,
Ljudi koji volite da me gledate, dobrodošli ste na moj kanal i sve vas puno pozdravljam i vidimo se uskoro. Ćao svima!